Aleksandra Prijović je u nedelju koncertom u Beogradskoj areni završila više nego uspešnu turneju od istoka do zapada. Aleksandra je u prethodnih 15 meseci održala 63 koncerta širom regiona, a odlučila je da ovu priču zaokruži tamo gde je sve i počelo, pred beogradskom publikom. Karte za ovaj koncert rasprodale su se u rekordnom roku, a 25.000 ljudi je u nedelju uglas pevalo stihove Prijinih pesama. Kako je i sama ranije najavila, nakon ove turneje planira povlačenje iz medija i pauzu tokom koje će se posvetiti porodici. Jako mi je bilo lepo. Sad kad sam silazila s bine, pitali su me da li sam umorna, a ja bih sve mogla ispočetka. Eto, završila se i turneja. Žao mi je što je gotova turneja, ovo je bio 63. koncert po redu. Poznato je da se Aleksandra ne libi da pokaže emocije pred publikom, a mnogi su primetili da je u nedelju plakala manje nego inače. Plakala sam ja mnogo dok me kamere nisu snimale. Laza šminker mi je na kraju rekao da se saberem jer mi je 10 puta skidao šminku. Kad sam malo došla sebi, došao i Filip koji mi je doneo buket sa emotivnom porukom. Kad sam to videla, plače on, plačem ja. Filip je najviše verovao u mene. Ovo je njegov uspeh koliko i moj. Tako da sam ja plakala ceo dan i zato nisam toliko plakala na bini. Emotivno je, ali ne može ni ova turneja da traje večno. Idemo dalje, rekla je ona. Predposlednji koncert u sklopu turneje imala je veću tremu nego pred prvi. Da, svi smo imali toliku neku tremu, ne mogu to ni da objasnim. Bukvalno od jutra i to cela porodica, pa i ja sa njima, ali sve je prošlo kako treba. Iako je svaki koncert priča za sebe, jedan moment će pamtiti kao najemotivniji. Jako mi je teško da izdvojim, zato što svaki grad i država imaju neku svoju emociju i priču. Uvek je drugačiji doživljaj na svakom koncertu, pa je jako teško to izdvojiti. Ipak, uvek je onaj prvi poseban. Nikad neću zaboraviti trenutak kad je trebalo da ovde u Beogradu prvi put izađem na binu. Publika se posebno oduševila kada je Aleksandra koncert započela tako što je prošetala kroz publiku. To je bila ideja još za prvi koncert i toliko smo želeli da to uradimo, ali je navodno bilo nemoguće. Filip i ja smo danima unazad pričali o tome, baš sam to htela. Kad sam danas došla na probu, rekli su mi da to ne može. Rekla sam im da skidaju ograde, da se ja penjem gore kako god i da me ništa ne zanima. To mi je bila želja da dođem iz publike. Ipak, mnoge je razočaralo što je odlučila da u Beogradu održi samo jedan koncert, iako je sigurno mogla da rasproda više arena. Što, kao alava sam, pa mi nije dosta. To su mi mnogi zamerili, ali sam htela da se vratim tim putem kojim sam i pošla. Ako je poslednji koncert, ne mogu da pevam 3 puta. Iako često ističe da joj je Lepa Brena jedna od najvećih podrška, ona zbog povrede noge nije mogla da prisustvuje ovom koncertu. Brena mi je poslala poruku pre nego što sam došla ovde. Rekla sam joj da imam neverovatnu tremu. Ona mi je odmah poslala glasovnu poruku. Njena poruka mi je jako značila. Rekla mi je, pa čekaj, toliko koncerta, ajde samo napred i razvali večeras. Svoj ogroman uspeh proslavit će sa suprugom Filipom i sinom Aleksandrom, a trenutno joj je prioritet da se odmori te nije sigurna kada će publiku obradovati novim pesmama. Ne znam, moram malo da se odmorim i da se publika odmori od mene. Bilo me je previše i vreme je da bude malo sa porodicom i da malo putujem. U međuvremenu ću raditi i na novim pesmama. Neće biti do leta. Posle toga, ako Bog da, možda i neka nova turneja.